Starac Porfirije. Zahvaljujući bolesti postajemo bolji. Starac Porfirije mi je jednom prilikom rekao: zahvaljujući bolestima, kada ih podnosimo bez roptanja, moleći Boga za oproštaj naših grehova i proslavljajući njegovo ime, mi postajemo bolji. Kao rezultat kancerogenih bolesti ispunjava se raj. U vreme besede sa svojim duhovnim čedima starac je rekao: lek od raka je veoma jednostavan. Kao što mi je po blagodati Božjoj poznato, lekari ga svakodnevno koriste i on im je stalno pri ruci. Bog im međutim ne otkriva ovo sredstvo, jer se u poslednje vreme kao rezultat kancerogenih bolesti ispunio raj. Bolesti su za njega postale arena za sticanje vrline. Bog je prema svom nedokučivom promislu sjedinio spasenje starca i hiljada njegovih duhovnih čeda sa njegovim bolestima i njihovim isceljenjem. Tokom godina starčeve bolesti su se umnožavale i za njega postale arena za zadobijanje vrlina. Jednom sam otišao kod starca i video sam da mu je veoma loše. Preispunjen žalošću ja sam ga upitao: bolesni ste, starče. Da, mnogo. Šta vas boli? Sve. Od čega bolujete, starče? Lakše bi mi bilo da kažem od čega ne bolujem. Toliko je bolesti da ni sam ne znam koliko ih je. Moj život visi o končiću. Ovaj končić je međutim držao Bog, koji mu decenijama nije dopuštao da se prekine. Bog to nije činio toliko radi starca, koji je svakda bio spreman da napusti ovaj svet, koliko je to činio radi nas. Mi smo usled svoje lenjosti bili daleko od dostojne pripreme za večnost. Otac Porfirije nam je bio neophodan i on je to znao. Zbog toga se starac molio da još malo ostane ovde na zemlji. Zato su se molile i stotine njegovih duhovnih čeda. Manastirske sestre su, ne štedeći snagu, danonoćno pokazivale svoju brigu o ocu Porfiriju. On je jednom prilikom rekao: više puta sam polazio na nebo, ali su me vaše molitve vraćale na zemlju. Borba na život i smrt odvijala se i tokom operacije na bubregu i tokom infarkta miokarda i u vreme neuspešne operacije katarakte. Kada je starac dobio kataraktu, lekari su praktično odustali od njega. Kao posljedica okolnosti da je tokom mnogih dana bio bez hrane, kod bolesnika se pojavilo krvarenje u želucu. Njegovo mnogostradalno telo pretvorilo se u skelet obavijen kožom. Ležanje za bolesnika bilo opasno, zbog čega su starca, koji trpe užasne bolove, držali u vertikalnom položaju kao raspetoga. Ispitivanje trpljenja. Nisam video starca nekoliko meseci i onda sam najzad opet otputovao kod njega. Njegovo zdravlje se polagano popravljalo i on mi je rekao: sada moram biti veoma oprezan, jer ova nečista bolest svakog trenutka može da me ubije. Međutim, istog trenutka se ispravio: mada nema nečistih bolesti, jer sve bolesti dopušta Bog. Na kraju našeg razgovora starac je rekao: ova bolest me silno umorila, već nekoliko meseci nisam napustio ovu sobu, a tako bi želeo da izađem u grad, u prirodu. Pomoli se za mene. Meni su ove reči zvučale detinjasto, kao neka blaga žalba i samosažaljenje koje se može dopustiti čak i svetima. Neko vreme nakon ozdravljenja starac Porfir je rekao: one večeri kada sam imao infarkt, nisam izdržao obilje svetlosti. Lekovi će ga ozdraviti. Kada se ni posle mnogih molitava bližnjih zdravlje jednog bolesnika nije popravilo, zbog čega je morao da nastavi lečenje i da uzima lekove koje su mu prepisali lekari, starac je rekao: tablete će, dete moje, ovog čoveka ozdraviti, jer tako hoće Bog.
kad lekovi ne pomažu. Od čega lekar započinje lečenje? On najpre počinje da se moli, prizivajući pomoć Božiju, a zatim daje lekove. Evo šta bi trebalo znati. Kada lekovi ne pomažu, to znači da ne boluje telo, nego duša. Za iscelenje duše se pak možemo obratiti jedino Hristu. Da li razumete? Našu dušu isceljuje samo Hristos. Odloži operaciju. Jednom sam otišao kod lekara da bi ga konsultovao u vezi sa mojom starom bolešću. Savjetovao mi je da sprovedemo još jedno ponovljeno ispitivanje i da nakon toga odem na operaciju. Bio sam veoma uznemiren kad sam došao oko starca i pričao mu šta mi savjetuje lekar. Kada me saslušao, starac je rekao, sada je sve jasno, a ja se već nekoliko dana pitam šta me toliko muči. Otac Porfirije ponovo uzima moju bolest na svoja pleća, pomislio sam. On me zatim upitao, da li si već imao neku operaciju? Odgovorio sam da nisam. Tada je starac ponovo upitao, zašto ti je potrebna ta operacija? Znaš li da posle hiruške intervencije često dođe do komplikacija? Ja bih ti savjetovao da odustaneš od te operacije i da tu bolest prihvatiš kao žalac u telu. Odlučivši da budem poslušan starcu godinu dana, kao što je bilo dogovoreno, ponovo sam otišao kod lekara na ispitivanje. Posle pregleda lekar mi je rekao, vaše stanje se nije promenilo, bolest ne napreduje. Predložio bih vam da ne žurite sa operacijom. Odlažite je što je moguće duže. Dođite ponovo kod mene za godinu dana. Pomislio sam da se preporuka lekara na tajanstven način prepliče sa starčevim blagoslovom. Ne rekavši ni reči lekaru ovim svojim mislima, otišao sam od njega sa čvrstom rešenošću da više nikad ne dođemo ovamo. Zbog toga se nakon godinu dana nisam pojavio na zakazanom ispitivanju. Zatim sam se na jednom parohijskom skupu slučajno susreo sa mojim lekarom. On mi je rekao da mi operacija više nije potrebna, jer su nedavno u laboratorijima napravili lek pomoću kojeg se može konačno izlečiti moja bolest i koji će se uskoro pojaviti u grčkim apotekama. Setio sam se starca i pošto više nisam mogao da ga posetim, u mislima sam mu zablagodario. Starac se tada već nalazio u nebeskim naseljima. Uzdaj se u Boga i spašćeš se. Kada je starac nakon duže bolesti počeo da se oporavlja i da ponovo prima posetioce, otišao sam kod njega. Zadivile su me reči oca Porfirija izrečene tihim, slabim glasom. Dok sam bio mlad, govorio on, molio sam se Bogu da ako dopusti da se razbolim, ta bolest bude rak. Znaš, rak je najbolja od svih bolesti. Druge bolesti ne shvataš ozbiljno, nadaš se da ćeš se ubrzo oporaviti i zbog toga se ni najmanje ne menjaš iznutra. Međutim, kad znaš da imaš rak, samome sebi kažeš, to je sve, to je kraj, ne treba se zavaravati, uskoro ću otići. Ljudi više ne mogu da ti pomognu i ti stojiš sam pred Bogom. Tvoja jedina nada je u njemu. Ti se čvrsto držiš te nade i spasavaš se. Posle moje neuspešne operacije na očima i posle primjene ogromnih količina kortizona, osjetio sam nešto kao eksploziju u glavi. Činilo mi se da se moja lobanja raspala na sitne komadiće. Bol je bio strašan. Pomislio sam da je Bog uslišio moju staru prozbu i da je to rak, ali avaj. Ti znaš da sam napustio tu molitvu da mi Bog pošalje rak nakon što sam o njoj govorio jednom episkopu koji me zbog toga prekorao, rekavši da se iza takve molitve krije egoizam. Bol je međutim bio veoma jak i to je bilo prekrasno. Kazivanje oca Porfirije ispunilo me pobožnim strahom, naročito posle njegovih posljednjih reči. Bol je bio veoma jak i to je bilo prekrasno. Koliko mi se puta događalo da nisam u stanju da sledim starca. Blagoslovite. Nekoliko godina posle operacije bolest mog duhovnika se ponovo pojavila.
Stanje njegovog zdravlja se neprestano pogoršavalo i bilo mu je neophodna nova operacija. Patnje bolesnika bile su nepodnošljive, ništa nije jeo i hranili su ga preko sonde. On se iz dana u dan topio kao sveće. Tokom jedne od mojih poslednjih poseta, kada je moj duhovnik ležao u svojoj kući, on mi je tihim glasom rekao: "Prenesi ocu Porfiriju da silno patim i da ga, padajući na kolena, preklinjem da se pomoli za mene. Ako je volja Božja da živim, neka me ostavi na zemlji zbog mojih duhovnih čeda, a ako Bog hoće da me uzme, neka me uzme. Neka je blagosloveno ime njegovo." Kada sam preneo ove reči ocu Porfiriju, silno se rastužio i zatražio da odmah telefoniram bolesniku. Posle toga usledio je začuđujući razgovor mog duhovnika, koji je već bio na ivici groba, i starca Porfirija, koji se tokom svog života već 3 puta našao u sličnom položaju. Usle strašnih bolova, moj duhovnik je mogao da odgovara samo posložnim rečima da ili ne. Starac je obodrio bolesnika govoreći mu o svom sopstvenom iskustvu, o onim danima kada je lebdeo između života i smrti. Profesor, pod navodnicima, duhovnog života, koji je više puta pretrpeo krsna stradanja, krepio je svog, pod navodnicima, studenta u najtežim časovima njegovih krsnih stradanja. Ovaj razgovor sam slušao klečeći na kolenima, dok su mi suze tekle niz obraza. Završivši razgovor, starac se okrenuo ka meni i rekao: "Kako je ovo čudesno? Tvoj duhovnik je bio pored mene. Da li si ga video?" "Ne, starče," odgovorio sam, "nisam ga video." "To je veliko čudo. Telo je daleko, a duša je ovde. Ja često telefoniram tvom duhovniku i danju i noću, posebno kada vidim da mu je veoma loše. Dogovorili smo se da se molimo u isto vreme. Trudim se da s njim razgovaram kad mi je posebno teško i to mu donosi izvesno olakšanje. Njega, međutim, isto kao i mene, silno zamaraju posetioci. Meni je sve to veoma razumljivo, jer sam i sam kroz to prošao. Ispravno ste postupili što ga niste poslali na operaciju. Neka ostane ovako kako jeste, koliko dopusti Bog." Gotovo izgubivši nadu u ozdravljenje mog duhovnika, upitao sam starca Porfirija: "Starče, ako Bog tako hoće, zar ne može čak i sada da se dogodi čudo i da moj duhovnik ostane živ?" A starac je odgovorio: "Bogu je sve moguće." Bog je, međutim, po svoje svemudroj ljubavi hteo drugačije i on je posle nekoliko dana mog duhovnika uzeo na nebo. Iz knjige Hristova lepota spasit će svet, rečnik svetog starca Porfirija.